Pozdrav svima, dobrodošli u još jedno izdanje tročlane toksične komisije. Više ne znam šta da pričam na početku, ali nema veze. Moram bi nešto da izmislim za početak, ali prosto svaki put to kažem sebi, onda prođe nedelju dana i onda sednem ovdje i kažem je, boja, opet nisi ništa izmislio. Vic neki. Dokićem neki vic. Da, evo. Pre svega, zdravo svima, ajde tako da kažemo. Epizoda broj 15. Nemam pojma, to vi pratite, to sam uvijek rekao. To ti pratiš, tebi je to najveći posao. Znači, samo prati koja je epizoda, koji broj, ništa drugo, nemoj dolaziš prema. Cifru. Samo broj cifru i da mi dolaziš ovdje s koliko pregleda. Leba, u stvari, za preglede je ovaj zadužen. Jas. Jasno. E, ajde da ne duljimo previše, pošto, kratko ali efikasno. Utisci prethodne nedelje, izvoli Željko. Utisci, prvo moram da kažem jedan, mi se bavimo fudbalom, pre svega fudbalski podcast, ali jedna tužna vest iz sveta košarke. Da. Dejan Milojević, čovjek, preminuo u 47. godini. Zaista jedan momak koji je bio nevjerovatno i pozitivan i uvijek veseo, nasmejan. Niko nije imao nikad neku lošu reč za njega. Dosta trenera ga i treniralo i on je kasnije u trenerskoj karijeri trenirao mnogi igrače. Na stranu trenerska karijera, ako je neka osoba bila nasmijana i pozitivna, ako je neka osoba, ajde kažemo, zaslužila da svojim životom nastavi dalje da uveseljava najmanje svoju porodicu, a onda i ljude oko sebe, to je on. Mnogo mi je krivo zbog toga, mnogo mi je žao zbog toga, ja nisam očekivao da ćeš ovo spomenuti. Baš mi je žao zbog toga. I onda kažu, poslije gledaj pozitivno, tako će ti se vratiti. To deluje kao neka totalna glupost, tako da, ali zaista mislim da je uzdrmala ova vest ceo i region ovdje i Ameriku i zaista odložene su utakmice Golden State-a, sve su počele to večer minutom ćutanja, tako da, to je ta negativna vest, a što se tiče, da kažem, utisak nedelje, naravno odlaza Jose Mourinho, to je uglavnom onako možda malo i neočekivano iznenada. I bez najave, da. Pritkini su rešili da raskinu ugovor sa njim. Šta reći sad tu? Mislim da je s jedne strane bio veoma uspešan. Donio je trofej Romi posle tolikog niza godina. Sljedeće sezone igrao finale Lige Evrope. Bukvalno je sve karte bacio na to takmičenje. Prošle sezone, poslednjih 7-8 kola, Romu mislim kao da nije ni interesovalo prvenstvo. Igrala je u onako nekom... Igrala onu njenu standardnu... Kombinovanom timu. Čuvali su se igrači za Ligu Evrope, stiglo se do tog finala. Znamo svi što je bilo. To je, mislim, da je taj moment bio prekretnica za Romu prošle godine. Znači, osvojio bi se trofej, veliki trofej Lige Evrope, ušlo bi se u Ligu šampiona, uzeo bi se novac, verovatno bi se dovela i neka pojačanja. Nažalost, nije se uspelo, ali opet što se tiče te njegove, tog dela njegove karijere u Romi, mislim da je tu bio izuzetno uspešan. Ono što mu zameram, to su derbi u Serie A, pre svega derbi protiv Lazija, da je bio nevjerovatno za mene toliko neuspešan, da ga je Sari dobio 3-4 puta, evo sad i u kupu. I generalno loša igra u derbijima. Znači, svim derbijima u Serie A. Moram te prekinuti u sekundi. Koji tim vi imate da bi bio bolji derbi? Koji tim? Ok, oni su loši Lazio. Nema Roma neki tim... I ljudi su očekivali od njega što kaže da bude mađioničar. On nije mađioničar, on nema 3,5 krštena igrača od 25 tamo da se razumije. Okej, jeste i većina igrača je... Pa zar nije ovo uspeh što je on uradio iako ga svi sada ni podištavaju i pričaju o njemu sve i svašta, nije više special one nego je sect one. Jeste, ne, mislim da je kogoda je bio drugi i na klupi ne bi mogao više. On je iz ovog tima izvukao maksimum. Mnogi igrači su došli zbog njega u Romu i Ibrahim na kraju krajeva i Dybala i Lukaku, tako da vidjet ćemo, sad ne bih voleo samo da kažem što se tiče De Rosija da ga brzo potroše. Da bude samo u polu sezonu i da ode, on je dete Rome, zna kako ovaj klub funkcioniše, mislim da je ovo najbolje moguće rješenje za sada. I ja bih ga pustio da radi na duže staze, sad vidjet ćemo šta će vlasnici odlučiti. Moje mišljenje, moje mišljenje je da Roma nema kvalitet da bi se borila za prva 4 mjesta. I to nema ni sad kvalitet, ni prethodne godine, ni prethodnih godina. Sad ima malo bolji zbog Lukakua, Dybala koji je stalno povređen, pričamo o tome već dugo vremena. Ne. Moje mišljenje je da je Roma, nek mi opriste svi navijači, ali šta da im radim, 7. do 9. mjesta. To je moje mišljenje. Mislim da je Atalanta bolja. Mislim da je Lazio u rangu sa Romom, mislim da je
Bolonja trenutno igrala mnogo bolje od Rome, nema loše igrače, Roma ima ispušene lule. Da, da, ali mislim da, da Roma nema lošiji tim čak ni od Fiorentine, Napoli, Lazio, su svi u tom rangu sad trenutno. Da niko tu nešto ne iskače za to četvrto mjesto. Ajde da kažu da su prva tri mjesta rešena. Da, ali je to šest ekipa koje se bore za četvrto mjesto jer su prva tri rešene. Jeste, jeste. Imaš nešto da odaš za Mourinho, Fato, koliko para je uzeo? Uzeo je 93 miliona, tako da se Romi. Priča da je ne u svim timovima, da, da, sa kojima nije odradio svoj posao do kraja. Ali, završi, meni pa ću reći da nije... Meni je također žao što je Mourinho otišao s obzirom da sam odmah video vesti da dolazi u Napoli, ja to nikako ne bih želeo s obzirom da... Ne, mi ne trebaju ta, ta rimska džubrad, dosta nam je ta jedna. To? Kako čemu to? Nije on riskeđa, on je prvo, on je naš trener prvo bio. Pustiti to, on što je otišao u Romu, pokušao je mučenicima, ja mu rekao daj pomogni, ono skunio kukam i više stalno daj uradi nešto, uzme neki trofej. Ja ne opraštam Ćira Espozita nikad, niti ću... Ovaj, dobro, to je druga stvar. Tako da nemam što za temu Rome da pričam. Ja imam svoje favorite kada je Roma u pitanju, svakako Francesco Totti, pa i Daniele De Rossi, koji izjavio, prva izjava mu je bila da ako bude video nekog fudbalera u slačionici na telefonu da će mu bezbolkom razbiti zube. Dobro, onako baš je bilo to dobro. Malo krenuo Johnom. To je u njegovom stilu. Sad zaista ne bih želao da vidim Mourinha pa, na probaj, kupi Napoli. Probaj, Laki, probaj. Tako bi mu rekao. Oj, ne bih želao da vidim Mourinha u Napolju, ja i ne vjerujem ni da će ni da će ne, doći. Al-Shabab, Milan Al-Shabab. Nešto valjda. Al-Shabab, Al-Shabab vrlo verovatno Al-Shabab. Mada svakako da je u pitanju jedan od najboljih trenera nije sporno. U posljednjih sigurno 20-25 godina. Najveće trenersko ime izvini ljudi, na klupi Roma Capela. Pazite ovo, doneo je Interu tripletu, doneo je nešto što bi da, svaki navijač Intera mogao samo da sanja i može da nastavi samo da sanja i nada se da će se to nekad desiti. Prvi trener koji je posle Sir Alexa Fergusona uzeo tri trofeja za Manchester. Dakle, sa ne ovim timom koji imaju ovi sad po 150 miliona za defanzivu, za Wan-Bissaku, za ovog zonog, da imao te pare, to bi radio. Vratio se u Chelsea, osvojio Premier Ligu. Sa Tottenhamom je bio sekovan pre finala Carabao Kupa. Dakle, tu mu je bio trofej viđen sa Romom, osvojio konferencija Ligu. Nije to neuspešno. Šta su oni mislili? Šta je mislio Tottenham? Će osvojiti titulu? Ma ne, pa dobro, nema. Tottenham. I mislim da je na kraju krajeva, evo sad, u ovim godinama, to je i on sam rekao, od svih klubova koje je vodio, najveću ljubav je dobio u Rimu. On je slatko reči, okay, volio on to da priča, znaš i sam. Ali od prvog momenta se ta konekcija navijači i Mourinho zaista videla. Da, ali imate konekciju s Lukaku koji je izdajica za dva kluba u Serie A. Bio je izdajica Juventus, bio je izdajica Inter, vamo gde je bio? Pa bio je suda, ja mislim da je on... Ne, dobro, sad pričamo o... Teo je s Juve, Teo je, pa znam, ali on je bio u Interu. Okej, davao se mnogo za klub i možda je želeo više nego što je mogao zajedno s klubom. Svakako jedno od najvećih trenerskih imena i svakako jedan od najvećih trenera prethodnih 25 godina. I tu stavljamo tačku. Moj utisak nedelje je selekcija Namibije. Dakle, mi smo sprdali smo se da ne može dalje, dakle... Pljuvali ste, pljuvali ste. Pa nisu, mi smo se sprdali sa njima, nismo ih pljuvali, nismo... Pa još gore. Još bolje da smo ih pljuvali. I šta se desilo na Kupu Afričkih nacija, oni su do te mere odigrali to prvo kolo dobro da su... A da, poveli su ove budale, ove, pričali smo o njima bre, da su smešni, bre, smešni reprezentacija. Dobro, Tunis je za njih, to je prvo, Brazil. To je svakako, dakle, veliki palac gore, kao što smo to... Radili za San Marino, sad moram da dignem. Se pazi, srokaću ih, neće proći ovu grupu. Ova država koja je posle Mongolije najređe naseljena država na svetu, dakle veličine 3,5 bivše stare Jugoslavije sa 2,5 miliona stanovnika. Eto, izvukli su 22 fudbalera ili koliko već u rosteru za ovaj kup. Možda su ekonomski lav. Pa, brate, otkud znaš? Da, ne mogu budu tigar smo ne mogu budu tigar, tigar lav su, a oni su ekonomski lavovi, fudbalski lavovi. Fudbalski lavovi, yes. Da. Da, stvarno, pobedili su Tunisa 1-0, gol je postigao Hoto u 88. minutu, inače igrač Orlanda, koji je tamo izgleda najbolji, najcenjeniji igru za Orlando. Neverovatna stvar, neverovatna stvar. Vidu Amerike, čovjek, nema me zezaš. Neverovatna stvar šta se desilo. Mi ne možemo i to je prva, i imam još jedan, a to je odjek, utisci. Na našu priču o braku Sadio Manea i kako se supruga zove, Aisha ili da, kada? Aisha. Evo, Aisha, da, evo, čestitam. Ja s obzirom da ti predstavljaš glas naroda, s obzirom da je ovaj narod bolestan kao što si ti,
i smatram da ti predstavljaš ovaj narod. To ti govori u svoje ime. Ja moram da se izvinim i Maneu i Željku Skorupanu i svima koji... Ne, ja sam upružio ruku zato što većina... Ja i Mane smo vizionari. Kako treba da se radi. Još jednom ti se izvinjavam i svima koji ne misle tako kao mi. Ne izvinjavam se, ja sam samo pružio ruku jer je u masi ljudi koji apsolutno nemaju pojma šta razmišljaju, ali dobro. Moje ja imam svoje mišljenje. Pretpostavljam, vidi, ja u Africi nisam nikad bio, ne nameravam da idem. Ne bi ja. Ne ispunjavam neku malaricu zakači. Ne, ne ispunjavam kriterijume koje zahtijevaju ja tamo. Ja nemam problema, ali dimenzija nekih, tako da nisam ni na onoj donjoj granici, tako da ne mogu. Neće me pustiti, pretpostavljam, ali zaista... Kad bi sredio to, da li bi onda otišao? Ma treba sređen jedno 10 puta, prijatelju. Dakle, jednostavno, ja evo, priznajem da ne znam kakve su tradicija doba nas, u Africi. Moderno doba nas je pojelo. Tako da mi smo staromodni, razumeš? Ali ja idem u korak s vremenom. Vidi, ja verovatno kad bi krenuo za Afriku, ja bi se udavio na pola Sredozemlja. Slušaj, da se razumemo, narod kao narod je generalno on... Realno, mentolski, moram reći, mentolski, svi su mentoli, mentol sam i ti i ja i svi smo mentoli, ali na neke različite načine, ovo je ozbiljna priča i ovo je svaka čast ljudima koji razmišljaju na taj način, ja ću tako reći, svaka im čast, ali za mene rekao sam šta su. Eto, forsiramo se, Senegal je jedina selekcija na kupu afričkih nacija uz... obalu Slonovače koja je ipak potvrdila juče da neće to baš ići tako lako kod domaćina. Dakle, jedino je Senegal dobio, je li tako? I to ubedljivo. Sa pola snage čak rekao bih, 3-0. Ovi ostali su već rušili tikete. Tako pa da, malo ćemo pričati o njima da nastavim ja sa mojim utiskom nedelje, a to je Troy Deeney. Jel znate gde je Troy Deeney? No. Znam da je negdje iz Watforda otišao u... Otišao u Forest Green. Da. Otišao u Forest Green. Te niže lige. I u Forest Greenu koja od 7. oktobra nije slavila. On je bio tu na tipa 16 mečeva. Evo da ako koza laže, rog ne laže. Odigrao je 16 mečeva, dao je 4 gola, imao jednu asistenciju i imao 6 žutih kartona. Taj crveni koji je dobio ne ulazim u ovo jer je on već 5-6 kola trener tamo. I prebacio je ozbiljno je prebacio, izvređao je dvojicu igrača, izvređao je kako se oni bore za klub i tako dalje, dobio je crveni na nekoj utakmici, čak je govorio o tome da će zvati Johna Terrya i Jermaina Defoea da mu pomognu u tom trenerskom poslu, Terry je u Chelsea s nekim klincima, ovo ono, da iščupaju taj Forest Green, to je vest bukvalno od pre 3 dana, ali ne lezi vraže, sekovanje. Oterali su ga, Forest Green je posljednji sa 7 bodova manje ispod zone koje vodi u niži rang. Tako da je Troy Deeney nastavio da ono njegovo briljira, nastavio je da, ajde kažem, izvređa, da bude onako tvrd na jeziku, jer samo što je bio tu, on je čak bio player manager. Kao ti. da, kao ja kad prebacim. Bio je player manager čak i na kraju je završio kao player manager, nije igrao. Ali je jednostavno dobio sekovan, dobio taj crveni protiv Swindon Towna i jednostavno više ljudima prekipelo da on je rekao da su igrači bebe, rekao je Fankati Dabou da je njegov performance bio awful, dakle očajan da je bio, da nije bio dobar 5, 6, 7 prethodnih utakmica i onda je krenuo tako to što je De Rossi bukvalno rekao, on je krenuo taj mod i na kraju je legendarni Troy Deeney koji nikad neću zaboraviti, onaj gol Leicester Watford, onaj gol kada brani Almunia penal, vraća se na stranu, Deeney! I da, gol da, punom. Ono nikad neću zaboraviti. Klub i on koji se toliko ogrešio Slavišu Jokanovića da je to sramota. O Vlado Ivića i tako dalje, o mnoge trenere. I taj klub zaslužuje da, mislim, na Watford završi u nacionalnoj ligi što se mene tiče. Eto, i mislim da... ako ima ovdje navijača Watforda, ono, baš mi briga. Pa možemo da poguramo sutra protiv Bristol City-a. Radiš to, da, guraj to, Bristol City Cats, sutra guraj jako. Dakle, jako guraj Bristol City, ko što ja guram protiv HSV-a kada su ove, tako ti guraj jako na Bristol City. Eto, to je neki moj utisak. Na to bih dodao još jednu interesantnu priču, a ona se tiče igrača, odnosno U16 reprezentacije Luksemburga. Igrali su protiv Francuza. I Francuzi su ih petardirali, 5-1. Odigrali su ponovo meč i bilo je 1-1. Golman je dobio crven. Ušao je kapiten, igrač iz polja da brani.
došlo se do penala, odbranio dva penala i poveli su Francusku. Dakle, 5-1 su izgubili deca Luksemburga. Da, da. Moja poenta je svaka čast momku koji je odbranio dva penala. Svaka čast Luksemburgu, ne zbog ovog rezultata, nego zbog serije rezultata koje pravi njihova seniorska reprezentacija već dugi niz godina. I da uopšte imaju klinci. I da uopšte imaju klinci ispod 16 godina koji igraju fudbal u Luksemburgu. Gde su ih skupili? Gde su ih našli? Gde? U jednoj ulici to je. Taj Luksemburg ima 10 ulica, faktički. Da. Dakle, eto, to je meni onako malo bilo malo ovako čudnih stvari prethodne nedelje. Interesantno. Imam još tema, ali da ne držim ja banku, ajde da pređemo na nešto što... Možemo Afrički kup nacije za početak, eto šta je tu još bilo zanimljivo. Ja sam ajde odgledao većinu utakmica. Baš sam malo pre spomenuo Maroko, da je on dobio lagavan Tanzanijom. Iza sad Tanzanija deluje kao onako baš najslabiji tim ovog takmičenja. Prošli put sam ti rekao, nemoj ti Tanzaniju da veći. Tarzanija. Ali baš su očajni, mislim da su baš... Bukvalno su igrali Amerikanci. A da je neki igrač iz Tanzanije oženio 13-godišnjakinju, bio bi napred Tanzanija. Šta? Daj, nema me sad, ne znam ništa. Nije taj 17. Pa nas nema tih, pa nisu uopšte zanimljivi ljudi, nisu masni. I kao ajde, Tanzaniju Šimika. Ali Tanzanija je igrala, misliš, na utakmicu protiv Maroka. Dakle, da, igra s Marokom. Okay, baš su bili užasni. Baš su bili. Nisu prešli pola. A Srbija kad igra sa Francuskom je sjajna. Dobro, sad ti upoređuješ evropski futbol i ovaj afrički. Znam, ali Maroko je jač na jedno način. Jeste, nema šta. Vidi ovako. Igrali su i polufinale i to, ali... Zelenorodska ostrava su se za sada... Da, dobili Ganu. Imaju 4 boda, dakle imaju jedan nerešen ishod i jednu pobedu i već se plasirali u drugu fazu takmičenja. Neko ko je možda najviše štucnuo jeste po meni Egipat za sada, s obzirom da nisu dobili niti jedno od dve utakmice, pritom se i Salah povredio. Ali imali smo situaciju kao što smo ih imali i tokom ovih kvalifikacija, a to je da favoriti, pre svega tu mislim u prvom kolu na Nigeriju, da ne može da pobedi. I tu se obistinilo ono što smo pričali da su pozadi loši. Ako se ne varam, Osimhen je bio nešto kilav, da li povređen? Igrao je protiv, ali nije, obale, nije dobio penal da šut. Da, srećom. Dosta je bilo. Dosta srećom. Je bilo. I tu se Nigerija vratila u život i već obetom, se plasirala u sljedeću fazu takmičenja. Nekako ono što smo govorili, ja sam rekao da mi je Maroko favorit, vidimo tu da je veštačka inteligencija dobro procenila moć Senegala. Ukoliko Senegal dobija, mislim da hoće Kameruna, to mi je onda svakako već situacija pomalo jasna. Da li si vidio, ja sam juče malo gledao, kako kaže Skuni, obalu Bjelokosti. Da. Gledao sam ih malo i nije mi se to ništa svidjelo. Nigerija prvo poluvreme, ja sam njemu rekao, bit će 0-0, ništa ne liči. Kao bilo je neki šuteva, penal, Trost Ekong mi je dao gol. 0-1, ali nije mi dao utisak i mnogo jak obala Slonovače koji ima sasvim dobre igrače. Pa čak i Kraso koji je bio sjajan to prvo kolo, moramo ga pohvaliti, koji je bio odličan i koji je odigrao ono što je odigrao na početku sezone kada je došao u Zvezdu. Meni je nevjerovatno da se od svih tih nigerijskih zvezda uhvati baš Ekong lopte. Kako li to da šuta penal? Imam ja utisak. Kad završi to, podsjetite mi, imam ozbiljan utisak, sam zaboravio. Ozbiljan utisak. Na listi strelaca je u vodstvu bio Ensue iz ekvatorijalne Gvineje. Dakle, još jednom pomalo iznenađenje. Koga si također pljuo prošlu epizodu. Napao si ga jako, on ne može ništa još od Tuzle. Da li to znači... Koga napadamo taj procveta? Da smo mi zapravo jedne... Apsolutne neznalice. Da, Ensue je postigao hat-trick sa, koliko je imao, 34 godine, 110 dana. Prvi hat-trick posle 15 i nešto godina u Afričkom kupu nacija. Dakle, najstariji igrač koji ikada postigao hat-trick na Afričkom kupu nacija je igrač Inter City-a iz Španske 2A lige. On ne može da stoji na terenu, ja sam gledao. On nije mogao da stoji na terenu u Tuzla City-u pre 3 godine. Dakle, on je čovjek, svaka njemu čast i na karijeri, on je promenio 28 klubova, svaka mu čast i što je postigao hat-trick, naš. Ali, brate, igrao si sa... A s nekim bolidima, ne znam koji, nemoj da ih tražim, manima. Nijem neki, bre, nesretni čet. Na kraju dođe gol, ta utakmica na kvoti 758.
Naravno, ja čekam Nigeriju sa oblakom da, kuće biti. Oće, oće. Ne, ono što je da obeležilo evo ovu prvu rundu pa i drugu, to je veliki broj golova. Realno nismo navikli živjeti yes, toliko. Yes. Prethodni, znamo ono, Afrički kup nacija i to, pogotovo ta prva kola, to je dosta bilo gola. Zakucano. Imam jedno brzo pitanje za vas, da li znate šta je s umorom Sadiku? Da, čitao sam to, da je on na kraju sa tim medicinskom timom iz Nigerije... Pustili su ga van, povređenje. Lažirao tu izgleda povredu, u stvari i vratio su susijedi i posle šest dana odigrao prijateljsku, drugo poluvreme ušao. Bitanga je. Ja ga zamišljam onako kao u Humskoj na telefonu, ono, znaš, onaj čuveni mim njegov. Ono i ogradica. Ma da, sedi, telefonira, kaj rekao da ženu zvao. Jaki umor sa dik. Kaže, zašto da gubim vreme ovdje na Afričku? Ušao je protiv Osasune kao izmjena u Copa del Rey-u. Gdje je napokon Atletik uspio da izbaci Reala, ali dobro, to je bilo i prozivanja i Vinicius i Simeone i bilo je svačega. Da li smo završili ovaj... Evo još jedna vest iz Gane. Oni su bili navijači, njihovi su jako ljuti. Bili još posle te utakmice sa Zelenorskim ostrvima i oni su napali i trenera Hatona. On kaže, prvo su gađali, vređali, potom gađali flašama i limenkama. On kaže, nisam očekivao da će se pojaviti ispred hotela i da će nas tu i čekati kako bi nas napali. Pored velikog broja ljudi koji su nas obezbeđivali, uspjeli su da prođu. Šta su pili u tim limenkama? Šta? Pa, mleko. Neku vudu crnu, crno mleko. Kaže, međutim, kaže, veliku zahvalnost dugovim vratarima hotela u kojem smo smješteni, jer su čim smo ja i moj stručni štab ušli, zaključali vrat. Kaže, spasili su nas još većeg linča jer sam video lica tih ljudi. Druže, pa nije ti ovo Premier Liga. Dođi vam ti pokaži. Da Rajevca kako to funkcioniše. Rajevac je živ i zdrav, hvala Bogu. Ali Rajevac je sa njima pravi rezultate, za razliku od... Dobro, ajde, ovo ne može, rekli smo da je ova reprezentacija, ali nije to ona sa moja džanta. Vidi, on mogo, znaš, kako sad preživa onu žvaku da izvadi, to je sigurno neka... Moram da se vratim, da ne zaboravim. Kosta Nedeljković u Aston Villa. Svaka čast, ja sam prvo pričao ovdje, koliko sam ja oduševljen kako momak igra. Ja kao neko ko se bavio toliko dugo fudbalom, da li neuspješno, nema veze, uspješno i trenerskim i ovim onim poslom, meni je mali fenomenalan, ja to pričam konstantno. Potpisao je za Aston Villa za 8-9 miliona koliko, što je jedan od jačih izlaznih i to je jedan od 4-5 fudbalera koji su direktno otišli odavde u Premier Ligu. Marko Grujić, ne znam da li će igrati, ama druže, čuti, ti sediš u klupi na Portu već 5 godina, nisi mogu u Liverpoolu, pusti ti momka, momak će moći da igra. Ja sam u to ubeđen. Meti keš. Poljak onaj. Ajde, zdravo, Macola, čao, da. Kakav keš. Menja ga sada, zaboravio sam ko, radio sam vilu, stao mi mozak. Pa ta sto vila imaš pobjede iz Rinskog, bre. Okej, svaka čast za ovo što rade. Ali desni bek mali Kosta može da igra sljedeće godine odmah. Ja sam ubeđen u to. Dobro, vidjet ćemo. On je ostao na pozemici u Zvezdi. Ali, izvini, imamo nešto što bi Kosta mogao vrlo dobro da iskoristi, a to je isto ono što se igra u Africi, u Aziji, s tim da će se igrati u Evropi. Je li tako? Na što misliš? Mislim na evropsko prvenstvo. Malo da, igraće. Pa igraće, da, igraće do desni bek. Ja sam pričao kako mi uporno u državi nemamo desnog beka i niko nije napravio desnog beka. Ovo je... Jedan desni bek koji je modern, koji nije do kofe, koji nije Batađora prvi srpski bek, brate, mani me tih bekova do kofe. Dakle, ovo je dečko koji zna fudbala i koji kad ga zamislim ima čalmu na glavi jer se uvijek povrede ono kao... Okay, ali... Kad kažem čalma na glavi, na kom pada? Savo Milošević. Tebi, Savo Milošević, tebi? Pa imalo, bilo je tih čalma prvi na čalma na glavi. Nemus. Pa Đorđo Kjelini, bre, uvijek ima čalmu na glavi, bre. Ali nije, vidi, onim... Kosta nije jedini. Kosta nije jedini igrač sa ovog podneblja koji je, da kažemo, sve otišao te... Otišao to, ima jedan koji je došao vama. Matija Popović, koji je, kome je istekao ugovor sa Partizanom, evo ga sad, kolje se pola Evrope za ovog da, klinac, izvod, koliko ima? Klinac koji ima 17 godina. Evo mali Ilić otišao. 17 godina, ostali su Bayern i Napoli kao pretendenti da ga dovedu. Bayern sa svojom filozofijom da će ga odmah gurnuti u roster. Dobro, tima. Pa vidjeli smo kako su Stanišića gurnuli i ostale mlade igrače. Ono, i Napoli, Vidović nije uspio svojih prostora Hrvata, ali... I Napoli koji nema prava registracije fudbalera koji nemaju pasoš Evropske unije, ali plan Matorog je da ga prosledi Frozinoneu, kako... a potom da Frozinone njega vrati. Kako tamo ne daju strancima pasoš? Kao... Ne možeš evropski možda unijek, kup ako se igra kao ovdje kup Radivoja Korača, pa evo kome treba pasoš, čekaj, tebi treba pasoš, ti. Upiši, ko to treba da igra u džobi, daj pasoš vamo, kome? Upiši. Kinez vamo, ja radim u bloku, nema veze, daj pasoš, igraš basket, igraš.
Da, mogli bi. Da. Jeba da podvučemo uvek ovako. Vidio sam po televizijama, uvek nešto pišu. Piše sad. Ja sad napišem ovde. Mali, znači, Matija Kosta, ja sam stvarno oduševljen i tam zap, ja bih voleo ono svaka čast momče i gazi i baš bih voleo. Jeste, dolazi od jednog navijača suprotnog tabora, ono, samo baš mi je da, drago. Da je sasvim jedno naša jedna bedna liga, a drugo premier liga. Ne, pusti ti, nisi šutno jesenji list, bre, gledao sam kako momak igra, bre. Gde si gledao? Kako, gledao sam zvezdi tako. Ma, dovoljno je da ja vidim kakvog je on stava, bre, kako izgleda na terenu, dečko izgleda kao futbaler, izgleda kao nas trojica. Prepustimo vremenu da odluči. Ti izgledaš kao futbaler, šta? Prepustimo vremenu da odluči. Ko? Pa dobro, pusti vreme da onda mali ima 18 godina, ja govorim o tome da će biti veliki. Pa normalno da su veće očekivanja da ne bude veliki igrač, da ovo ja govorim mali da će se desiti jedna u hiljadu. Da, samo kažemo, nemoj da brzamo, zato što znamo koliko mladih igrača je otišlo odavde i nije ništa. Izgleda kakav Matty Cash bolji od njega sad sa 17 godina, bre. Ovo se zezamo, bre. Mislim, gledam futbol skuni od Bangladeša do dobre nema. Dobro, kažem ti, treba će mu period prilagođavanja. Znači, šta, futbol je znači, futbol? Dolazi, ok, ali dolazi u najjaču ligu, pa? Svetsku, evropsku. Pa? Jel igraš futbol ili, brate, igraš badminton? Da li je psihički spreman za tu ligu, da li je fizički spreman za tu ligu, to ćemo tek da vidimo kad bude bio u postavi. Ma ja ti govorim o njegovim sunim talentu i kvalitetima futbolskih. Okay. Ovdje će doći do još malo do upotreba fizičkoj sile nasilja. Tako da ja moram da pređem na Aziju. Još ga i Đani upozorio. Ja moram znači, da oni sa starletala Buđinija. Odlično, rekao i mu je, mali, Saša Đanić, pusti me toga. Đanija, ja pozdravim, mi se znamo dosta. Đani, legenda Vile. Pozdrav za Đanija. Zna, brat, mi smo radili live i sve to, ali neke privatne stvari su me razočarale. Kako, šta se dešava sa reprezentacijom Tajlanda? To tebe pitam zato što si ti dobar poznavac. Slavili su. E, vidiš kako su tako uspeli da završe posao. Dakle, azijski kup manje više, ukoliko izuzmemo utakmicu Japana i Iraka, je došlo, da kažemo, očekivano. Tako da, ali to je veliko iznađenje. To je, koje? Irak. Apsolutno. Irak igra sjajno. Mi smo gledali sa s kim su igrali. Indonezija. S Indonezijom. Da. Mislim, Indonezije su jedni bezveznjakovići, se razumemo, oni nemaju pojma ništa. Totalni bezveznjakovići. Sandy Walsh iz Mehelena. Ma ni to, Malezija i ti, ovi koji učeli ste, koga je Uzbekistan da, nabio? Ovi, a, Indiju, ovi. Ma daj, ajde ti. Vijetan, Hong Kong i ti. Ma Indija, čoveče, nemoj me zezati, bre, ne možeš bude ozbiljna reprezentacija u futbolu, bre, de bre. Vidi, Sirija se, boga mi, fino onako... A ne igra moj Alsoma, ja sam mislio da on tu nešto se desilo. A Sirija igra sve 0-0, ko Kina prokleta. Bro, ali da, pazi, Kina ali sa malim Mourinho najgore. Čuti dosta Kineza, nemoj, čuti. Joksim nam je u Kini, čuti, tamo će... Dobro, ima ih ovdje dalje. Manje više je to kad je u pitanju Azije izuzeva ovog poraza Japana. Kako prave stvari i koliko im traju stvari, odnosno dan, dva, to je fuš i to, znači ne mogu futbol da igraju kad su takvi. Eto, ja moram da samo da podvučem, da pišem. I ono, pričali smo juče ovako generalno među nama, šta ih mali Mourinho, čemu ih uči kada mu daju gol? U dve utakmice. Koja je poenta fudbala? Ti u dve utakmice ne možeš da šutneš. A stvarno, šta on ima? Šta on ima Vuleja i ovih? Šta, kako on ima objasni? Šta ti da kažeš igračima koji 180 minuta nisu na takmičenju dali gol Tadžikistanu i još nekim tamo? I Uzbekistanu, mislim da su... Aj, Uzbekistan je sila. Uzbekistan je... Sila, ali Tadžikistan? Nemoj me zezati, mislim, to ja ne... Daj mi jednog sportista je prvo iz Tadžikistana. Kolo. Da. Ma 0-0 igraju, bre čoveče. Generalno, oni stalno igraju 0-0. Ma života mi imao bi više uspeha s njim. To je moje mišljenje. Oni su samo za ove individualne sportove i to je to. Ma gimnastika, vrti se, to, lomi se, postrunjači, to je to. Postrunjači, bra, idi u blok 70, ping pong, prodaj robu, fušu i ovo i to je to. Pusti me Kineza, svaka čast njima, ali ja nisam njihov. Rekli smo, dakle, eto šta se dešava na azijskom kupu, odnosno kupu... Sad ćemo sređati dole u kinezičkih nacija, neće, pa dobro. Znao sam neku psovku, ali zaboravio sam. Mi ćemo da se pozovemo u Boroju Milutinovića, koji ih je naučio što postoji lopta, da se šutira lopta po zemlji. Oni bre, njih ima milijardu, dve milijarde, oni nemaju 11 igrača za futbol, biće bro, su neozbiljni. To je ipak stvarno... Neozbiljni su. Biće dobri, valjda. Ni Pixi im nije mogao naučiti ništa, oni igrali onaj divlji futbol, sad zarazili Pixi, a sad mi igramo kineski futbol, oni ga zarazili. Virus Kine došao, doneo nam ovde COVID, ma pusti COVID, on prošao, mi igramo ko Kinezi, nemoj se jebavati. Otrovali Pixi, tamo dali mu pogrešnu viziju, igra 6-5, gubi, pusti me. Sad odo smo daleko. Što si ti jeo šišmiša? Da. Ti si jeo ne, on je šišmiša. Jedini ja preživeo, bre. Za desert. Ti si preživeo. Ja, ti ne, imao sam omikrončić.
Omikrončić je dobio tebe, a ne ti Omikrončića. Ja ovo, istero sam ga šljivo. Ne, ali gle. Šta imamo još za ove, da, imam, šta imamo za ove Azijate i da se... Azijate smo arhivirali. 3-1 Senegal, evo, vozi proti kameru. Arhiva, dakle, piši Jovana. Ali, posle ovoga svega dolazi južnoamerički kup, da ga tako nazovemo. Da, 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 da. Pa dolazi Evropsko prvenstvo. Pa dolazi Evropsko prvenstvo. Pa za dve godine nam dolazi i ostiže i svetsko prvenstvo. Dakle, danas je... Znate gde se igra finale svetsko prvenstvo? AT&T u Dallasu. To sam hteo da kažem. Evo, sam hteo da pitam. Sjajan stadion. Ali stadion najgadnije kakav franšize i franšize koja je, hvala Bogu, ispala u NFL-u. Ajde, beži, Dallas Cowboy. Gubite se. E, dakle, u Dallasu... U Dallasu se... A, dobro, da. Kennedy mučen. Kennedy je živ, zar to ne znaš, čovječe? Još, Kennedy je živ. Pa koliko ima, 120 godina? Kennedy je živ bio i pod broj 2 kod Kennedyjevog brata su spisi Tesla. I imat ćemo 5% vrlo brzo zbog ove priče. To da znate, ja sam lepo rekao, morate o tome malo da razgovarate, gledam, da bi došli do 5%. Ajde. Dakle, imamo Dallas kao final. Međutim, ja ne sumnjam, s obzirom da smo pratili sve što se dešavalo 94. u Americi, na svjetskom prvenstvu i da su stadioni bili puni i da je to da, bila to prošla. Je, prošla da nije prosječno svjetsko ludački prvenstvo. Da. Ja sećam i J-Lo. Pa, ne sumnjam da si nju zapamtio kao ono nešto što te najviše u tom trenutku. Da je pevala i Končita i nje bi se sjetio, kao, sad on ne bira. Ne, imao 14 i, godina. I Flipper. I Flippera se sjeća. Delfina. USA, 90. USA, da. Okay, da. Kad daš go... Znaš šta je... Pardon. Šta je meni onako... A kad ti stane loptica. Šta je meni tučeš, onako je upalo u... Podižeš. Si majkama. A, tilt, ma šta tilt, majku? Kad loptica ode ovako, aj izvini. Pa. E, vidi. Koliko me nerviralo. Ja kažem, zamere se ja ne sekiram. Pogotovo nekada tu imamo i Kanađane koji će Bakanonom da uspeju da unaprede svoje interesovanje kad za fudbal. Kod Kanade imam jednu da završi bre. Samo da su žene preuzele kuću fudbala u Kanadi. Dobro. To ti se dopada, jel? Da, to izuzet. Izvoli. I Kanada, nisam znao sad, Kanada. Da, i za njih se isto ne sekiram, Meksikanci već sami po sebi. I njih sam gledao 86. Ja se sekiram ovo što će u Meksiko doći. Ali potvrdilo se, pobiće i Kozeče. Potvrdilo se utakmicom koja je igrana između Napoli i Fiorentine. Vidjet ćemo kako će večeras biti. Katastrofa. Da su Arabi apsolutno nezainteresovani. Da li ste vidio baner? Da li ste vidjeli baner? Ne. Baner, evo ja ti ga moram pokazati ovdje lično kako je izgledao baner na toj utakmici. Vidi. Ovo je za Skunija. Lazio merda. Da, vidio. Zašto? Zato što je Sari kritikovao što će se to održavati u Saudijskoj Arabiji. Naravno, navijači ko Krosa odmah su napali. To su, ja stavljam i tefo, ali to su isto jedni bezveznjakovići. Ono, došli do love, slučajno uboli, izašlo crno-zlato i oni sad misle da mogu sve parama. Ne, nevjerovatno, stvarno. Ja ne znam da li... Koliko ljudi bilo? Pa vidi, ja sam gledao tu utakmicu, možda je bilo oko 20% stadiona, 25% maksimalno, s tim da... Igra Boranija, igra pravi klub večeras, ovo Boranija igrala, bit će puno večeras. Misliš da će da bude nešto bolje? Biće puno večeras. Ja, trebalo je kao i uvek jedan meč u Rimu i to je to. Ja sam, došao do... Šta si rekao, jedan meč u Rimu? Vidi. Kada se igrao španski superkup, koji je također odigran... Jer bio gledaniji. Pa jest, izvukao jest sam podatke, evo, recimo utakmicu jest Reala i Barcelone je pratilo 23.977 gledalaca. To je skoro pun stadion. Dobro. To je, ja ne znam kakvi su kapaciteti tih stadiona. Real i Atletico je gledalo 23.982. Ja nemam televiziju kod kuće na kojoj vi radite, tako da sam uskraćen da to gledam. I bolje što nemam, znate da ti ja kažem, ono, i bolje što nemam ni ja televiziju. Aj, nemam ovako, ni ja. Ja do skoro nisam imao televizor uopšte, ako te sećam. Ja i nisam mnogo propustio, mogu da ti kažem. Jel mogu nešto da te pitam? Pitaj, samo nemoj da je da li znaš ko je najprodavaniji dres u istoriji Ajaxa za 24 sata? Da nije Henderson? Da. Henderson. Dakle, pobedio je Jordan Henderson, vraća se iz Saudijske Arabije, yes, lepo mu prijao, živo tamo 6 mjeseci, super je bilo. Nije zaradio ništa. Sve super, nije zaradio ništa. Pa vala mu ne bi ni dao. Dakle, čovjek je najprodavaniji dres, znači preskočio je Tadića i Daily Blinda. Znači, da, nevjerovatno. Daily Blind, kao, to je kao da si... Ne znam, brate, Goran Trobokov dres je najprodavaniji. Mislim, svaka čast Goranu Troboku, ali ne može da bude njegov prodavaniji od ovog, recimo, Saša Ilića. On je četvrti Englez u Ajaxu.
Prvi je bio golman Ray Clark od januara 78. do septembra 79. branio 44 utakmice. 79, napadač Čubu Akpom. Dobro, Čubu Akpom. 28 godina, koji je od avgusta prošle godine 20 utakmica postigao 9 golova. I golman Charlie Sedford, 19 godina, je član mladog tima. Pa tu su sve onako poluigrači. Jordan Henderson je ozbiljan igrač, mislim ozbiljan igrač. Ja sam imao malo drugačije mišljenje o Jordanu Hendersonu. Nisam gledao Liverpool preterano i onda sam gledao samo njega. Kako se kreće, šta radi, samo njega. To je jedan sjajan igrač, da se razumemo. Dobro, nisam tako voleo Van Bommela, posle sam shvatio da Van Bommel je sjajan tip. Ono, igrač, tip je ovako, lud, blesav. Ali to su igrači koje niko ne voli od protivnika, od ljudi koji gledaju fudbal, ali svaki trener ga voli. Da, da. Pogledajte šta radi James Milner. Da li ste gledali utakmicu? Sad je skoro igrao, prvoj postavi, Dezu, ujao. Znaš kakva utakmica Milnera? Znaš kakva utakmica Milnera? Imamo još jednu relaciju Arapa i bivših fudbalera, sada trenera, jel, iz Liverpoola, u pitanju je Steven Gerrard, koji je produžio ugovor sa Etifakom do 2027. Da, on je to recimo produžio. Da, da, da. Njemu se sviđa, razumijem. Dobro, on je Henderson je šmugnuo i zašto se uplašio malo i za mjesto u reprezentaciji, tako je, da. Je bilo sigurno. Tako da... Imali smo jedan dolazak sa ostrva na ove prostore. Ivan Perišić je novi član Hajduka. Danas sam video, da. Ivane Vrime, da. Dakle, novi član, pozemica je u pitanju. Vidjet ćemo da li će biti posle šta kako. On je dalje povređen i drago mi je, to je čovjek koji je pokazao koliki je u stvari čovjek. To je čovjek koji je bio u Beogradskoj areni i gledao košarku kad je igrao Partizan na štakama. To je čovjek koji je... Karijera mu je odlična, igra je... Sjajno imao karijeru, to je čovjek koji je gotivac i tam zav za njega. Bravo za Hajduk što ga je vratio. Svaka čast i mogli bi malo da preseku tu dominaciju Dinama. Ja se nadam da će da Hajduk da bude prvak. Mislim, nema razloga da sad se mi tu nešto gadimo kao zato što dolaze. Ne, pričamo, alo, mi dolaze, pričamo o fudbalu, uopšte me ne zanima. Znači, mi smo prošli, 90. su nama prošle pre 30 godina. Dosta ih je bilo. Imamo ljude koji dalje žive 90. Nažalost smo mi u manjini, ali šta da se radi, pogotovo ti si stari Tito. I još imam još jednu vest, jedan igrač koji se također vraća kući. Znate ga svi, također... Na foru Hendersona što si pričao, zaista je uvijek bio vredan, koristan. Kao Mali princ su ga zvali. Nadimak je dobio u domovini. Odigrao je 5 vezanih mundijala. 179 tekmi u repki, ne, Andres Guardado. 2007. je došao u Europu, dakle posle onog mundijala u Njemačkoj. Igrao je, znamo svi, Depor, Valencija, Leverkusen, PSV od 2017. u Betisu. Došao je za 2.300.000, on je na kraju ispao, tačnije postao stranac sa najviše utakmica u istoriji kluba. 218 utakmica, kapiten Betisa i 6 mjeseci pre isteka ugovora došla je dobra ponuda od meksičkog Leona i on je zamolio... To je ponuda čelnike, koja se retko kad odbija. Da, čelnike kluba da ga puste ranije i oni su odredili simboličnu cifru milion. Ide u Leon, potpis 2 sezone za platu, 2 miliona plus bonusi. Meksička liga je sjajna, juče smo baš gledali ko sve igra u njoj i mnogo je ozbiljnije od argentinske, mnogo je ozbiljnija finansijski od brazilske, dosta je dobar finansijski moment u Meksiku. Nažalost, ako izađeš malo napolje, može da ostaneš bez kaveze, ali opet... Nemoj da izlaziš. Arturo Vidal se posle 17 godina vraća u domovinu, prelazi u Colo-Colo, ja sam mislio da si to, ali da li znate ko je trener Colo-Coloa? Jorge Almiron, što je vodio Boku. Jorge Almiron, a šuška se da će i kad istekne ugovor Salviju, također Dardo Toto Salviju, on je u Meksiku sad je dao gol. Ali da je Rondon dao gol za Pačuku, prvi meč odmah došao, Rondon odmah gol, ajde beži sad srušim sve ovo, kako ti kaže. To mi je Mlađan Isailović javio. Rondon da je dao gol za Pačuku, čovjek do juče bio bre, igrao bre u Riveru, bre, nemoj se zezamo. Dobio je verovatno i dobar ugovor, tako da... Inače je dobio Vidal u ozbiljnu ponudu, ozbiljnu finansijsku ponudu iz Kalija, Amerike. Međutim, odbio je da bi se vratio u Colo-Colo. Ja sam radio utakmicu kad se on povredio za reprezentaciju i baš se vidjelo da je koleno i nekako je uspeo da igra i nastavio da igra iako je oštetio koleno. On je hteo da igra i nastavio 10 minuta, pogoršao sebi povredu, pao. I bilo je priča da je gotova njegova karijera, ovo ono. Imao je problem ono u Brazilu, svađao se s kim beš ono da je Skolari, da je bio potišao u Paranense. Yes. U Flamengu se svađao s ovim čelovim, bre, idiotom. Ovim, Melom. Bre. Ma ne, bre, Melo je... Bre, lažni trener, bre, ovaj, bre. Kao zove, San Paoli. San Paoli, bre, ovaj što isto nosi kofere ovoliki, bre. Taj, s njim se svađao.
Pa sam Paolijev pomoćnik kad je prebio Špica, ono, to smo pričali o tome, da. Tako da se on vratio ovaj, u kolo-kolo i eto, malo o tim nekim stvarima. Da li ste vidjeli ko je, mislim, da li znate ko je novi trener Boki? Ne. Diego Martinez je u pitanju, to je čovjek o kom sam ja pričao onda, da je vodio je Tigre. I jedan od najcjenjenijih uz Fernanda Gaga koji je otišao i jedan od najcjenjenijih stručnjaka u Argentini. On je preuzeo Boku, uzeo je Huracan. U međuvremenu ja sam govorio da Huracan igra super, došao je Martinez, tako dalje, Huracan se iščupao, umalo ušao u finale Liga Kupa i tako dalje. Preuzeo je Boku 1. januara, želje mi Luka Romero iz Milana. Dečko koji je bio u Laciju, nije se snašao, u Milanu je odigrao 4 utakmice. Da li je realno da se vrati, ne znam. U Argentini i dalje problem oko onog privatizovanja klubova. Riquelme je predsjednik, vidjet ćemo šta će biti s Bokom, ali raduje da je ovakav šef došao u Boku, jer ono, thumbs up, kako ti kažeš, za Diego Hernana Martineza, čovjeka koji je stvarno pokazao da je dobar trener, i on je vodio Tigre kada je igrao ovaj, iz Genove. Retegi. Retegi, tako je. Okej. Okay. Šta si Belgijance spremio? Vraćaju se Belgijanci. E, imam vest iz Belgije. Može. Arbitražni sud je rešio da išutira Fredija Faurtela, koji je bio ko VAR menadžer. Zbog one utakmice o kojoj si radio, ne samo ona, nešto su se i klub Bri žalili, Genc je isto nešto žalio. Kevin Blum je sada, holandski sudija čuveni, je sada, bit će zadužen za VAR. Tehnički direktor je također morao da ode, tako da su se desile neke promjene u belgijskom futbolu što se tiče arbitraže, koja je u posljednje vrijeme bila baš loša. VAR je inače, nazvat ću ga sredstvom koje... Prevara. Može i tako, prevara koja je najčešća upotrebi upravo u belgijskom prvenstvu. Dakle, nigdje se ne upotrebljava VAR toliko koliko u belgijskom Jupileru, tako da ja očekujem da je u ovom kolu bude najmanje 7 do 8 puta na 9 na 8 utakmica, pardon, upotrebi. Pročitat ću ti brzo parove. Može, idemo. Da nastavimo, samo ajde Skunija Simo, ti još nešto. Ne, samo kažem, evo i Brest uputio zvaničan zahtev udruženju Liga, ukinite VAR. Eto, ja slažem se tim, apsolutno. Meni bi bilo bolje, recimo, da VAR može da se koristi, recimo, dva puta u toku poluvremena, da ga zatraži ekipa ili trener. Drugačije to, challenge. Tako da, zaista, i ovo još, znači, to je... Bukvalno to, evo malo ja da pišem. Samo sam htio da dodam, pitaću ga sad brzo, samo sam htio da vas pitam za mišljenje, šta kažeš, da li si čuo za Reading? Ne. U velikim su problemima. Vidjeli ste da su letili navijači, pričali smo prošli put malo, finansijski su izgleda gotovi. Dakle, Nuno Tomboro isto, član Sauter Lige Premier Division, SPL one. Oni su u problemu finansijskom, Reading je gotovo pred gašenjem, dakle katastrofa šta se desilo tu u Engleskoj. Dosta tih ekipa iz nižih Beri liga, Oldham se jedva čupa, vidjet ćemo šta će biti sa njima. To su kultni klubovi. Ali pogotovo posle COVID-a je došlo do toga. Da, to mi je jedna stvar na kojoj bih hteo samo kratko evo da popričamo. Druga stvar, zamisli ovo, Ultrasi Pariza neće da gostuju u kupu Orleanu, to jest neće divno na gostovanje, zašto? Skupim karte. Je moguće to da je? 60 do 100 eura je ti karta za Orlean Paris Saint-Germain. To ti kad ono rešava vraća kaš, da se naplate, pa kaće ako ne. A ovi ne žive u Surdulici, nego žive u Parizu, ali imaju 100 evra, ne žive u Beogradu, imaju 100 evra za utakmicu. Ti znaš da u beogradskom predgrađu u košarci, kad dolazi jedan klub, da su cene onako... Isto poprilično veliki ili ih uopšte cene karata. Pa dobro, slažem se. Ili nema cena karata, više karte ne postoje. Više nema, da. Zato je pijeka 500 dinara u Knez Mihajlovoj. Tako je, a da li ste vidjeli koje je trenutno u sjajnoj formi? Ja ću samo reći 17 mečeva, 13 golova, 7 asistencija. Evropski igrač. 17 mečeva, 13 golova, 7 asistencija. Sinoć je dao 3. 2-5 rezultat je bio... Uzet će titulu, Sporting, Jokereš, ubija, Jokereš gazi i Jokereš je sjajan i svaka čast da je otišao za one budalaštine na englesku čempionšipu. Ta budalaštine je odjednom šesta tabela. Ali bili su finale play-offa prošle godine. Jesu su bili dole među tri posljednje ili četiri, recimo budalaštine od kluba, slažem se. Da, šesti. Kako rekao ovo nekada? Dali su dosta novca za Jokereša, ali će ga za dobre pari prodati. Ti si, rekli smo, Bristol City, Watford i nedelja 30-30. Leeds Preston, još jedan. Odličan meč. Kec kao Preston, Kolač. Ajde, Leeds, beži dole. Ekipa u Radio sam Preston, užasno. Odlična ekipa. Užasno. Meni se Preston ne sviđa.
Pa ni meni, taj Deep Dale fazon mi je odavno protekao. Ali... Generalno ježim. Budalaština. I za kraj samo da dodam da se desilo u Australiji da Australijski savez naloži Per Gloriju da mora da prihvati pozajmicu od drugog kluba. Znači, moraš da prihvatiš pozajmicu ili ti moraš da, kao što se ovdje desilo, jedan klub prodaje drugom špica koji je izuzetno perspektivan, ali nije mogao da ide nigde drugdje jer je morao u taj klub. E, tako se desilo i ovdje, samo ajde ovdje, jebi ga. A tamo se desilo, zašto? Zašto? Zašto su oni u problemima, kao Napoli otprilike. I kao, jebi ga sad, daj sad ovome što ima. Dakle, ti Australijanci su u stvari jedni totalni bezveznjakovići. Da, to ne je valja total... ništa. A ne, jesu, pa vidi sad vamo bio problem, ono bio problem s Novakom, bio problem, sad je opet neki dole problem. Pusti me toga. Robijaš. Mani meni, tako je, bravo skuđa. Ovako. Idem. Gent Mechelen, Gent je u ozbiljnom problemu sa Opet Osterom. Opet je dobio da... poguzi od Briža. Pa izgleda da ne mogu imati. Orban prodat. Orban je otišao za 13 miliona u Lyon. Lyon, bravo. Ali očekujem da će Gent tek naplatiti njegov sljedeći odlazak s obzirom da ima 20%. I generalni menadžer Genta je bio protiv VAR-a, isto da kažem. Jeste, dakle Gent ima nekolicinu na kupu afričkih nacija, odnosno na azijskom kupu. Toruna Riga nije u rosteru s obzirom na lošu formu. Nije, Orban je nije dobio da, nije poziv. Dobio, nije dobio tako da su poprilično ako okrnjeni s tim da ne mogu da verujem u Mechelen da mogu da ih... Čačno, ja sam ovdje napisao Kec i domaćin daje dva i više, ali mi se nekako onda javilo mi se u snu 1-3, 1-3. Prebi to, verujem tome. Prebi to i bolje. 0-1 da zaluta, pa 1-1 kraj. Žiks mi je uterao strah u kosti i još kaže da će Mechelen 2. Pa ne nemoj može, me plašiti, da, ali nemoj dobro. Nemoj mi sa Mechelen. Svašta možete daši. 1-3, 1-3. Genk, Circle Bridge. Circle Bridge. Genk je također okrenjen. Pencila možda. Nema. Pencil, El Canus, nema... ma sad ne nabrajam, nekoliko igrača. Fadera, KMB, da. Nema ni njih. Šta ti rekao, guslaš? Tako da, koliko mogu protiv Circle Bridge, koja je jedna poprilično tvrda ekipa, mada su prodali Gboa, također u Francusku, u Toulouse, ako se ne varam, a fali im i drugi omladinac koji zaista zna da igra fudbal, u pitanju je Francis, ne znam šta je sa Denkijem, nije igrao prošlu utakmicu, a on je najbolji strelac lige, tako da ovo ako mogu preskočio bih, ako ne mogu, možda ponovo 1-3, 1-3, ali sa velikim znakom upitnika. Šta je sa najboljom levicom lige, Željko Skorupanov? Željko Skorupan je povređen. Povređen. Standard Kortrijk. Standard Kortrijk mi kec. Dakle, dobro. Kortrijk je jedna od najslabijih ekipa. Standard je promenio trenera, nema više Hufkensa iz Briža. Sad je tu Ivan Leko, koji je, ja mislim da je on čak i bio njihov... On je bio u Brižu, on je igru u Brižu. On je bio, trenirao je Hajduk, ne znam zašto je otišao. Dakle, to mi je kec. Pritom Standard je dobio jednu proteklih 9 i rizikuje da dobio malo poguzio navijača, tako da očekujem tu. Znaš kad tu navijači prave problem, da to ide X2. Mora da idu problem. Veliko su očekivanja od gledalaca, Belgija se vraća. Nemoj ti meni da nabijaš pritisak. Dosta je meni pritiska na raznoraznim poslovima. Da, na raznoraznim. Prosti me, molim te. Sad je, pusti sad je 2 minuta. Da, Klub Briž Westerlo. To je kec i domaćin daje dva i više. Dobro, ne, Briž nema Odoje i on je Diku. On je Dika kako bi mu Joksa rekao zove? Nemoj ove ti kec, 1.60, 1.50, školske tipove kad kažem. Da, da. Fata ove sa tim kvotom. Da, pazi. Dobro, ovo gađamo ti. Pritisak javnosti, pritisak javnosti. Kako je rekao Belmondo? Ne odgovaram kvota, pa digni ulog, bre. Pusti ti to, digni ulog. Antwerp Charloa, ušto ne volim taj Antwerp. Charloa nema, Erve Kofija, nemaju Zorgana, nemaju Dabaga koji igra za Palestinu. Ti ode Zorgan i Erve Kofi, ti si već u problemu ako si šala. To mi je kec. Zlatna kopačka. To bi Alderweireld. Juče su ili preksinoć su bili, su dodeljene nagrade u Belgiji. Najbolji trener je Mark van Bommel, najbolji futbaler Toby Alderweireld, najlepši gol i najvažniji gol Toby Alderweireld, 2-2 protiv Genka. Najbolji golman Jean Boutet, dakle sve je otišlo u Antwerp. Royal Union STVV. Šta drugo nego... Pa i ovamo nema. Tu je Hashioka, u stvari vidim da nije poznat za Japan. Nema, kada govorimo o... Nema golmana, nema... Ne, tu je golman, je Sinan, ali tako? Ne, Sinan Bolac brani u Westerlo. Za boja, ja mešam. STVV je prodao Daniela Šmita. Suzuki je Suzuki u Japan. Suzuki, da, nema Suzukija, nema Daniela Šmita koga su dali u Gent. Ne znam ko će da brani. Sa druge strane, nema Amure, nema... Kokija Mačide i nema Amani Lazare, ali je dovoljno. Tu je Maltežanin, dok je... Ne, Maltežanin je u Remsu, pusti ne, me. Ali 1-3, 1-3 da ne menjam. Luven Anderlecht. Dvojka, kao vrata i... RVDM, Oipen, ovi... RVDM, što u kupu uradi, ne vidim.
2-0 je bilo za Ostende. Bilo je odlaganje, a Ostende sad treba odigra sa Antwerpenom. 2-0 bilo juče, bilo 2-0 za Ostende protiv RVDM. Da, vidiš da, kako je napisao, rizik. RVDM, Ojpen 1-3, kaže rizik, ali šta drugo, RVDM je veliki favorit, mada Ojpen zna da ga da. Ko vas je to učio, Fatiću, tako da pričate? Da pišete. Zaboravili ste knjigu profesorki da vratite i srpsku. Tako je. Ja... Kad ćete to uraditi? Čim pre obnovimo biblioteku. Dobro, dogovoreno. Ništa, hvala vam na ovoj divnoj emisiji. Hvala i tebi. Evo ja sam ovdje inventar. Imao sam još stvari koje sam spremio, samo to da znači. Nisam stigao da izgovorim, zato što ovaj gospodin juri na ovu televiziju za koju bi ja volao da ne postoji. Da, ovo nemoj, pusti sad to, da. Pusti sad to, imam bif, pusti sad to, ono, daš, nemoj sad to, pusti, meni će stati neko. Ono, u svakom slučaju, ovaj, brzo je opet prošlo. Uskoro ćeš ti sam ići tamo, bez mene vrlo brzo, ja se nadam da se javljam iz nama sunčane neki put Argentine, ali vidjet ćemo ostalo. Pa super. Ništa, ljudi, zaista zahvalnost što gledate iz Nelju Nelju ovaj podcast i bez ljudi koji gledaju ne bi ni mi ovdje sedeli, tako da vam se ja ovim putem zahvaljujem, bez obzira što pričam i ja i mi pričamo, ali generalno ja i volim da se zezam, šalim pa i nekad opsujem, ali žargonski nekog da nazovem, ali to je sve u cilju zabave, da bi svima vama, kao i nama ovdje i našim drugarima, bilo zabavno, jel da? Da, volite karamfile. On ne voli karamfile, ne treba da živi. A krempite? Krempite. Prijatno, ljudi. Ćao. Sve najbolje.